Aktivisti pokreta Odbranimo reke Stare planine sa meštanima Dojkinaca i planinarima najpre su uočili, a potom i minulog vikenda, očistili čak 5 divljih deponija u Arbinju. Stara odeća, posteljina i kreveti odloženi su neposredno pored reke, a ovakva praksa neadekvatnog odlaganja otpada iz domaćinstava traje gotovo deceniju, kaže aktivista pokreta Odbranimo reke Stare planine Aleksandar Panić. Uspeli smo da to izvučemo, da iskoristiši traktor jednog od meštana, to odnesemo do Dojkinaca, tamo će preuzeti javno-komunalno preuzeće s kojim imamo dogovor da ih obavestimo o tome, o količini otpada, o vrsti. Mi smo im poslali fotografije da procene kakvim vozilom da dođe da to pokupi. Mislim, jadikovati i postavljati pitanja ko je potpuno više nesuvislo i nepotrebno, ljudi moraju da se okreću tome da čiste i da daju primer. Znači, očistit ćemo, pa ćemo ponovo očistiti, pa će neki drugi ljudi očistiti. Čitava Srbija je krenula tim putem. Mi smo kao pokret to radili i u Rakiti, i u Gradačičkoj reci, i na izletištima oko Temske. Ove akcije su pokazale da se otpad često odlaže u prirodu, a naš zadatak je da najpre sprečimo takvo odlaganje, a potom da očistimo ukoliko dođe do stvaranja novih divljih deponija, kaže Panić. U Pirotu postoji više od 40 udruženja koja se bave ekologijom, kaže Panić, dodajući da retko ko od njih želi da na terenu ima konkretne aktivnosti. Puno je tih ljudi, niti je iko ikada predložio da nešto radi, neka se iko pojavio, pa da ima pravo da kaže, eto i moje udruženje je tu. Znamo kakve su aktivnosti, one imaju neke veze sa ekologijom, ali mi smo od samog početka bili za najpraktičnije aktivnosti, znači tamo gdje će ostati neki trag, gdje će ostati zaštićena reka ili očišćena priroda ili neki drugi angažman koji ima stvarno neke vidljive rezultate, jer nemamo vremena za praznu priču, imamo i svoje živote, mora da se deluje na taj način, ili da se planina zaštiti od kotelčina, da se zaštiti od ucevljivanja reka, ili da se očisti ono što smo sami napravili. Mislim, preuzimamo odgovornosti mi, neku smo grešku i mi napravili negde u razgovoru sa prijateljima, u odgoju dece ili bilo gde. Po dolasku sa terena aktivisti su primetili još nekoliko divljih deponija u i oko Dojkinaca. Na ovoj lokaciji će biti organizovana iduća akcija, kaže Aleksandar Panić.